veče i dobrodošli u Pirot koji je bar ovih 7 do 10 dana grad knjige. I nekako mi je ovaj sajam dosta simboličan. Nije po tome što je 24. još nije simboličan, nego po tome što smo se posle 2 godine vratili ovaj prostor, a po tome što mislim da će možda i zadnja godina biti u ovom prostoru jer pravimo novi sajamski prostor. Nismo 2 godine održavali ovaj sajam zbog korone, ali upravo čini mi se da smo zbog te korone shvatili ili obnovili ili ponovo shvatili šta znači knjiga. I preporučujem naročito mladom naraštaju, mladima da se malo odvoje od telefona, da pogledaju lepo po ovim tezgama i štandovima kakvih knjiga ima, da izaberu svoju knjigu i da uplove lepo u neki svet mašte, ljubavi, istorije, fikcije, krimića, šta god nađu, neka čitaju, da se malo odvoje, kao što sam rekao, od telefona, da poboljšaju vokabular, da poboljšaju komunikaciju i da se svi lepo družimo. Želim da zahvalim i organizatoru, naravno svim izlagačima koji su ponovo došli u Pirot, svim onima koji su učestvovali na konkursu za kratku priču, kao što reče direktor, već je ona odavno prevazišla naše okvire i drago mi je da sve više ljudi iz čitave Srbije učestvuju na tom konkursu. Želim mnogo posetioca i na knjižnim večerima i uopšte na ovom sajmu i da se sledeće godine nađemo u još većem broju, u boljem ambijentu i u novom prostoru. Hvala vam.